jedno lepo obaveštenje za vas i jedna izuzetno važna poučna priča, odnosno lekcija o učenju takođe za vas, sve u ovom videu. Naime, počet ćemo od priče, odnosno od jednog filma. Peti element. Svi ste čuli za njega, pretpostavljam, mnogi od vas su ga i gledali. Ja sam ga gledala jedno 3000 puta, sigurna sam. Zaklela bih se da znam od A do Š sve, svaku scenu od početka do kraja, dijaloge i sve ostalo. Iz nekog razloga jako volim taj film. Međutim, kada sam ga gledala 3001. put, ostala sam u apsolutnom šoku kada sam shvatila da u tom filmu, koji je hollywoodski klasični film i ceo film se govori na engleskom, odnosno američkom jeziku, oni izgovaraju reči plava laguna, plava laguna. Doslovno tako. Dakle, nema ništa blue ili ne znam šta, nego plava laguna je plava laguna u tom filmu. Na srpskom, ja bih rekla, međutim tako se kaže i na crnogorskom i na hrvatskom i bosanskom, pa kako god na balkanskom izgovaraju plava laguna. I sad, to jeste onako interesantno, baš je fun fact za taj film i mnogi kojima sam ovo ispričala, a gledali su film, isto su bili stvarno, uopšte nisu primetili. Ali ono što je mene tu zapravo šokiralo jeste kako je moguće da odgledam film 3000 puta i da uopšte ne primetim tako nešto. I evo zašto. I apsolutno ista stvar je sa učenjem. Ono što ja često potenciram jeste da vam govorim učite u slojevima. Ne gutajte, niste peliken. Ne očekujte od sebe da ćete odjednom apsorbovati sve, niti, ali opet ne treba ni 1000 puta žvakati istu priču. Dakle, napraviti slojeve. Evo o čemu se radi. Na ovom primjeru je jako dobro se može shvatiti taj mehanizam rada mozga, odnosno mozgova percepcija tog gradiva koje mi učimo. Dakle, kada sam prvi put gledala film, tada mi je apsolutni fokus bio na toku priče. Jel tako? Znači, sigurno nisam obraćala pažnju na neke detalje, niti na neke zezalice ti upadnu onako u oko, to jest u uho, i neke upečatljive scene, da ne kažem Chris Tucker vjerojatno upada u oči sve vreme ceo film, ali jednostavno pratim tok priče i tako je sa svakim filmom. Evo, sami malo premotajte film i uporedite. Kad prvi put gledate film, naravno kad je akcija, thriller, znači intenzivna je radnja, mnogo dešavanja, idu scena za scenom, brzo se smenjuju priče i aktivnosti, morate da budete fokusirani, da budete u toku. Pratite tok priče i ono prvo što tu kontate, percipirate i šta znate nakon filma jeste o čemu se tu radilo, kako je glavna radnja tekla i neke još pojedinosti koje su usput, jel tako, ušle u glavu. Međutim, kad odgledate jedan isti film nekoliko puta, onda kreću da vam se pojavljuju neki detalji koje ranije niste videli, detalji na koje niste obratili pažnju. Ja sam sigurna da ste to 1000 puta iskusili sa mnogim filmovima i čak sa gradivom ili nekom knjigom koju ste više puta čitali, jel tako? Zašto se to dešava? Kao što sam rekla, znači mozak na početku gleda da skonta poentu, da skonta suštinu, a kada on tu suštinu već zna, kad tačno zna kuda nas put vodi, onda on ima malo komocije da razgleda sa strane, jel tako? To bi bilo kao da putujete negde, potpuno ne znate put od tačke A do tačke B, morate da zurite u mapu i u put i u mapu i u put i fokusirani ste samo da ispratite put i da stignete tamo gde ste krenuli. Ali kada vi tu da prođete 100 puta i znate put na pamet, ne morate gledati u mapu, ne morate čak ni u put da gledate ne znam koliko kad će skretanje. Znate već na pamet kad je skretanje, opustite se i onda posmatrate kako krave pasu sa strane ili ne znam ti nija šta već sa strane interesantnog ima. Jel tako? Dakle, to je taj mehanizam. E sad, ali zašto mozak ne može odjednom sve to da skonta, da primi, da sažvaće i tako dalje? Zato što nema vremena. Mozak je moćna mašina, jako moćna mašina, aparat, neverovatno moćan. Međutim, i on ima neko ograničenje u vremenu. I ne samo ograničenje u vremenu, on zapravo izuzetno brzo
procesuira sve te informacije koje dolaze, ali on mora da se odluči prosto da li će da prati tok radnje ili će da snima detalje. I on se uvek odluči za ono što je smisleno i što se nadovezuje i zato prati tok radnje. Jel tako? Da bi mi mogli da se snalazimo u vremenu i prostoru, ne samo kad gledamo film ili učimo, nego inače u životu, jel tako? Zamislite, prođete kroz dan i ono čega se sećate u danu su samo tako neke pojedinačne scene i detalje, ne možete ništa da smestite šta je bilo ujutro, šta je uveče i zašto se šta desilo. Znači, horror film bi to bio. U svakom slučaju, znači, on praktično bira da prati tok radnje i to mu je prioritet. I ako suviše brzo se radnja odvija, kao u akcionom filmu, jel tako, on bude prinuđen da čak i u tom toku radnje neke stvari onako baca sa strane i ne zadubljuje se mnogo u njih i gleda samo da isprati taj tok i da uhvati neku suštinu i neku poentu. Nema vremena, iako sve te informacije prolaze kroz našu glavu, svi ti detalji, on to označi kao manje važno, sad nije važno, kasnije ću se baviti time, drugi put i tako dalje i on to sve makne iz sopstvenog fokusa, odnosno iz sopstvenog radnog mesta, jel tako? I isto je i sa učenjem i zato mi nakon prvog čitanja možemo okvirno da kažemo šta smo pročitali, o čemu se tu radi, međutim malo je teže sad da se setimo baš nekih konkretnih stvari i detalja i još teže da mi to lepo upakujemo neke smislene rečenice i da se izrazimo, ali tako. Sad, zašto je taj detalj, znači da je nešto izgovoreno, jer svašta sam ja inače po putu, svaki put kad gledam taj film iznova svašta ja tu ponovo vidim, jel tako? Skoro svaki put sam bar neki detalj više primetila. Ali zašto je bilo potrebno da 3000 puta gledam film i tek onda da skontam da na srpskom izgovaraju, ili našem, balkanskom, da izgovaraju reči Plava laguna? Zato što je to informacija koja je meni najviše poznata. To je nešto što je najprirodnije našem mozgu od svega tu što se dešava u tom filmu. Znači nešto najdomaćije i najjasnije od svega. Znači bez obzira da li ja slušam, a uglavnom slušam engleski, ne gledam prevod, ili sam gledala s prevodom, opet onda moraš da čitaš i pratiš slike istovremeno i odmah se napravi tu dodatna, neka konfuzija i dodatni zadaci, tako da ovo što je od cijelog američkog filma i 1000 scena u akcionom filmu urađeno, izgovoreno, doživljeno, ovo je mozak stavio kao potpuno last na dno prioriteta, jer zapravo on jeste to registrovao, ali kao nešto najprirodnije za nas i kao miče fokus toga, to znamo, ne. I do svesti mi nije to doprelo, dok sve druge detalje valjda nisam sagledala i shvatila i onda tek i to ukačila. Ovo pričam zato što na ovu priču zapravo smo se podsjetili kad smo sad imali sastanak mi sa treninga učenja, ali tako? Milan moj, jedan izuzetan učenik, zašto on dečko sve primenjuje. Znači šta mu se kaže, šta čuje, šta vidi, šta pročita, on sve lepo primeni i on je maher, znači postao u zanatu učenja. Ja sam rekla on će da mi bude asistent, ako ne i naslednik u ovom poslu. Znači sve je provalio, sve je skontao, izuzetan je. I baš je rekao, on ima priručnik, i rekao je kako je baš sad nedavno ponovo otvarao priručnik i kako inače tako ume često da kada počinje nešto da uči iz početka ili ne znam, novi ispitni rok, kao ponovo pogleda priručnik i uvek ga doživi na neki drugačiji način. Kao da uvek nešto novo vidi u njemu. I to važi za svaku vrstu edukacije, posebno ovakve edukacije, neformalne, gde vi dobijate materijal poput mog priručnika, gde je u 33 strane spakovano toliko toga, koliko nema u udžbenicima na 300 strana. Tako da deluje, ja sam ga tako i napisala, da bude pitak, da se lako čita, da nekako prijanja na vas i da vam bude ugodno i lagodno da ga proučavate, ali nemojte da vas zavara, prepun je informacija. Svaka rečenica je važna, praktično. I jednostavno vi to ako ne podelite u deliće ili ne raslojite u slojeve, ne možete to jednostavno odmah da apsorbujete. Ok, vama će biti jasno, apsolutno kristalno jasno, jer sam tako namerno i pisala šta ja želim da kažem i šta je poenta, međutim, na nekom dubljem nivou i na nivou neke integracije, da vi to zaista prihvatite i primenite u
svom procesu učenja, za to je ipak potrebno vreme i treba raditi sloj po sloj, korak po korak. I izuzetno sam ponosna na sve one učenike koji su to upravo tako i uradili i koji zbog toga imaju konstantan napredak u veštini učenja. I zato molim sve ostale koji ovo gledaju, a imaju priručnik, da to isto urade. Da ako misle da su iz njega iscrpeli sve što treba, niste. Ne zato što sam ja tako specijalna, pa sam ga ne znam kako napisala, nego zato što je tako sa gotovo svakim gradivom. I ne samo sa gradivom, nego ovo morate da razumete. Znači, jedno isto gradivo, vi svaki put kada čitate na drugačiji način ga doživite i nešto novo još skontate i primetite i tako dalje. Ali ne samo to, kroz vreme koje prođe između 2, 3, 5 čitanja nekog gradiva ili nekog ovakvog priručnika, vi se menjate. Vaše vrednosti, vaše predznanje, vaša percepcija i iz tog razloga još intenzivnija nekada bude ta razlika između čitanja jednog istog teksta sada i za mesec dana, za godinu dana. Tako da, molim vas da ako imate moj priručnik i ako imate bilo kakve priručnike, edukativne materijale koje podstiču i razvijaju neke vaše veštine, čitajte ih redovno. Redovno. Ja pretpostavljam da su svi tako kratki, u smislu do 50 stranica. Čitajte ih redovno. Ali, što se tiče školskog gradiva koje ima 200 i 500 stranica, ne možete da ga čitate redovno. Tu morate napraviti slojeve. Tu morate znati unapred da kad sedate da čitate to, da znate da će mozak prvi put ukačiti onu suštinu. E sad, da vi ne bi morali ponovo sve da čitate, da bi on ukačio malo više od suštine, pa ponovo sve da čitate, da bi on ukačio malo još nekih detalja i onda tako 17 puta nešto pročitate, mislim, to je nemoguće i jako je strašno. Onda morate da razvijete takav sistem učenja gde ćete vi već pri prvom čitanju pustiti mozak da on odradi svoje, da on ukači suštinu i da osim suštine se još tu razne neke druge stvari nakače, naravno, po principima nekim biološkim, prosto pamćenja, ali tako. Ali vi tu takođe preuzmite aktivnu ulogu i svesno odradite još neke stvari, upotrebite neke alate, funkcionalne beleške, police znanja i neke druge cake i fore koje će vam doprineti da vi ne morate ponovo da čitate to gradivo radi narednog sloja, radi usvajanja narednog nivoa znanja, nego da možete da se poslužite nekim vašim beleškama, nekim smernicama, pitanjima, ili ko zna čime što ste napravili. Praktično pravite neke putokaze same sebi. Naravno da će u mnogim slučajevima morati da dođe do ponovnog čitanja gradiva, ali kao što ja uvek kažem, zaista ne znam da sam neko pročitala gradivo 2 puta. U smislu, apsolutno celo od A do Š. Taj drugi put odmah otpadne deo gradiva. Ako treći put čitam, tu je jako mnogo toga otpalo, ostaje samo parčići, ali da biste znali na koje parčiće da se vraćate, morate da imate sisteme praćenja. Sistem učenja, sistem praćenja. To je sve što vam treba. Tako da, na kraju ove priče mogu da vas možda obradujem vešću da je sada godišnjica od kada je priručnik prvi put i izašao, odnosno pušten u promet, u slanje mailom, odnosno kad su prvi ljudi dobili priručnik i počeli da ga koriste i zaista je jedan izuzetan osjećaj to bio koji dan danas pamtim, toliko sam se radovala što su ljudi zainteresovani za to i što sam napravila nešto jako vredno i korisno i povukla sam ga iz prodaje zato što sam htela da ga doradim, korigujem, izmenim i to se još nije desilo. Tako, ali sam ga umeđu vremenu uvek korigovala, pa su svi koji su ga ranije kupili dobijali stare verzije. I sad, s obzirom da je prvi rođendan, nije u redu da se slavi prvi rođendan, da slavljenika nema, odlučila sam da na 48 sati ostavim otvorenu opciju da ko želi može da ga poruči. Znači tu prvobitnu verziju, mislim sa nekim manjim izmenama koje su se desile tokom godine, ali onako manje više tu originalnu koja ima 11 koraka, koji se tiču procesa učenja, jel tako? Sa primerima, sa pojašnjenjima zašto je to važno i sa pojašnjenjima kada se oni koriste. Cena će takođe biti kao kada je prvi put lansiran po pre-sale promo ceni od 2000 dinara,
Tako da to će biti iznos kotizacije da dobijete svoj priručnik. Elektronski je, ja to uvek napominjem, zato što možete da ga podelite s drugom, drugaricom, kolegom, koleginicom. Iako stvarno verujem da po ceni od 2 privatna časa ili 2 pice dobijate neprocenjivo i trajno znanje i da to nije izdatak, nego je stvarno ulaganje. Znam da ipak postoje uvek oni studenti koji prevrću džepove zimskih jakni da bi našli nešto sitno da prežive do kraja nedelje i ja sam bila jedan od njih, tako da zato volim da napomenem da ako momentalno možda i nemate tu cifru, setite se da ipak možete to da podelite sa nekim. Ja neću slati policiju kod nekoga ko šalje to dalje, apsolutno me ne interesuje, šta više, jako mi je lepo što mnogi smatraju to tolikom vrednošću da dele svojim prijateljima i svojim kolegama. Tako da imamo 48 sati fore da još jednom, eto, vidimo da li nekome priručnik treba, da li je suđeno da još u nečije ruke padne, a onda ću zaista da stavim tačku na tu priču i da ga potpuno remodelujem onako kako odavno sam već zamislila u glavi, samo ne nalazim vremena da to uradim. Ovo napominjem zato što tih 11 koraka ja sam shvatila kroz ovu godinu i kroz priču sa ljudima da je to izgleda malo previše. Kao što sam rekla, on je jako pitak za čitanje, sve je jasno, međutim vidim da u praksi se mnogi zaustave nakon primene 1 ili 2 koraka ili možda nekim koracima tada ne vide vrednost jer imaju takvo gradivo ili nisu imali gradivo u tom momentu na koje bi primenili neki od koraka i onda se ne sete da ga u nekom daljem momentu života i studiranja opet otvore i pogledaju, a vidiš ovaj korak bi mogao sada i jednostavno time vi gubite. Ja ništa ne gubim, vi gubite, ali to mi je jako krivo zato što stvarno verujem, kao što smo Milan i ja razgovarali, da je neophodno čitati ga iznova. I zato eto to napominjem da ukoliko nemate priručni i odlučite se sada da ga uzmete, da budete svesni da zaista mnogo toga se krije u njemu i da je potrebno čitati ga više puta i u nekim razmacima i vremenskim periodima različitim i da svašta tu nešto može da se nađe za svaku vrstu gradiva i predmeta. Eto, to je bila ta interesantna vest, a ona važna poruka, kao što sam rekla, jeste raslojavajte gradivo i kada se vraćate na njega, vraćajte se na ciljane i određene delove, zato je važno da imate sisteme učenja, sisteme praćenja, a nešto više o tome naravno naučit ćete i kroz priručnik ukoliko ga budete uzeli. Ostavit ću vam ispod link do one kao neke promo stranice gde možete da vidite više detalja, ukoliko nemate Instagram, ako imate onda tamo imate sve živo i u storijima i u objavima i tako dalje. Eto. Pa se čujemo mailom ili u DM Instagrama ako imate neka dodatna pitanja ili ukoliko želite da ga imate. Ljubim vas, ćao!